Veliki pozdrav svima. Kao što sam juče u onom iznenadnom uključenju rekla da ćemo se družiti danas, evo, nije da održavam samo obećanje, već zaista sam imala želju da i potrebu da se uključim. Zašto kažem želju i potrebu? Pozdrav svima koji se sada uključuju. Možda sam malo kasnije najavila live, ali sam želela da to bude malo... Mislim, želela sam ljudima da nekako skrenem pažnju, jer po reakcijama koje su došle nakon onog jučerašnjeg live-a, kada je uglavnom u najvećem delu live-a, koji je trajao 50 minuta, bilo 11 ljudi. A čini mi se da sve ukupno, kada sam završila, bilo je 53 koji su negde protrčali, možda se samo našli u nekom trenutku u live-u. Što je, mislim, ja nemam problem sa tim koliki veliki broj ljudi bude, ali mi je drago što je tih 11, mislim, taj broj 11 se zadržao negde i sada je 7. Ali reakcije koje su došle nakon njega su bile fenomenalne. I onda, kažem, danas sam rekla, baš najaviću i vreme, mada je ovo neko standardno vreme, jer bi volela da više ljudi bude prisutno zbog možda nekih trenutnih pitanja i nečega što bi doprinelo sveukupnoj priči i uopšte toku priče, oblikovanju onog nečeg što bi vama bilo od koristi. I evo 11. Na prvo mesto, ono što sam na samom početku rekla, da sam, nisam se iz neke obaveze ili onog nečeg što sam obećala, pa da održim obećanje, danas javila, već zato što sam imala želju i potrebu, jeste delimično na osnovu onog posta i istorije koje sam danas postavila, a to je da svakog dana, to jest moj predlog vama, svakog dana, najbolje ujutru, da pitate svoju dušu šta je mojoj duši danas potrebno od mene. Baš zbog one neke jučerašnje priče i one neke osnovne energije koja je juče zaista bila jaka, ja sam je osetila, eto, još cele prošle nedelje je kroz mene prolazila, gde negde se pojavljivali su se neki delovi te neke, te tog nekog mozaika gde juče se oblikovalo i shvatila sam da to prožima ljude baš zaista i zbog tih nekih tranzita i da je kulminira nešto u nama. Tako da, pozdrav Ivana, videla sam i ti si imala live nedavno. To jest danas popodne. I na osnovu toga mi je ta neka praksa koju vam savjetujem u svakom trenutku. Da li ste u sumnji u vezi nečega? Da li ste umorni od svega, umorni od života, umorni od sebe, umorni od ljudi oko sebe? Da li ste nervozni zbog nečega? Da li ste osjećate nemoć? Da li šta god da imate, nešto što vam nije stanje mira, radosti, prijatno, zadovoljno stanje? Malo češće onda pitajte sebi. Verujte da ta neka praksa i u tim nekim potpuno vanrednim situacijama, vanrednim našim stanjima, gde se osjećamo ili da bismo ubili sebe ili druge i srušili svet i pobegli od svega i odustali od svega, probudi tu energiju kojom duša nas održava još uvek, gde dobijemo taj neki nagon svrhe i smisla koji nismo videli do tada. Ili koji je jednostavno, ono, pale su nam roletne i nismo videli taj smisao i svrhu
u tim nekim trenucima kada je krenulo da nas preplavljuje to nešto što jednostavno nas imamo osjećaj da je jače od nas, veće od nas. I to vam toplo preporučam. Evo, pitajte sada sebe, šta moja duša želi od mene danas? Nek bude večeras. Pa pratite malo da vidite da ćete dobiti makar nešto malo da izađete možda iz neke standardne rutine. Ili pored onog nečeg što ste imali planirano, šta god, nešto da ste, ili već sad stoji kao neka obaveza, ili kao neko druženje ili goste, dobit ćete naznaku da uradite nešto što izlazi iz tih nekih standardnih okvira, nečeg što biste inače radili u tim nekim datim okolnostima i situacijama. I pratite to, pružite svoje duši makar na trenutak. Ili makar se zahvalite na tome ako zaista neće vaša duša od vas tražiti ništa što iskače toliko iz okvira da vi morate da ostavite obaveze neke koje, naravno, ne znam, imate malu bebu, treba da podojite, a duša od vas traži da idete na čas zumbe. Neće sigurno. Tražit će od vas sigurno nešto da pružite sebi, čega ćete se osjećati radosno i iznenađenja su. Tu su isto iznenađenja uključena. I šalju mi poruke non-stop. Mene uglavnom pokreće na to da ili da slušam muziku ili da plešem, da igram. Mislim, to je nešto što mora da bude uključen deo aranžmana. A nekada mi eto tako servira da neke vesti pratim, da nešto čitam, da moram u stvari da se sretnem sa nečim. Moram da negde nešto onako da, ne samo da proletim preko nečeg. Ja, na primjer, na YouTube imam standardne neke kanale, mislim, ja sam sa ono negde, stalno nešto kao brišem neke stare kanale, pa mi opet nešto izniknu neke, nešto ne stignem ili previdim neke da izbrišem, imam ih puno, ali sad po navici idem na par nekih kanala gde ću da nekog odslušam, ili baš ako mi se nametne nešto što u predlozima. Ali dođe trenuci tako kad znam da sam vođena da nešto idem da istražujem. Ta tematika, pa da vidim šta je sa tim, šta idemo dalje, šta stoji iza toga. To su takvi neki nagoni gde će vaša duša zaista ili vam reći danas lezi, nemoj nigde da ideš, ništa nemoj da radiš, jer je najpametnije, napravit ćeš više štete nego koristi. Ili će vam biti da posvetite sebi neku pažnju na način da sebe oplemenjujete, da budete u stanju radosti, ali to nije da vi radite sad, ono, ostavljate sve. Ukaže se uvek negde neki raspon između svega ostalog, da imate 5, 10, 15 minuta gde možete zaista se prepustiti tome, tom nečemu što osjećate, da izlazi iz tih nekih okvira. Ali što budete češće to radili? Iako to postane dnevna praksa, vidjet ćete kako onda pratite i neke druge životne stvari na drugačiji način. Jer što više se obraćate svojoj duši, postane bliski taj jezik kojim se ona obraća vama. I sledite drugačije te neke korake. I danas je bilo isto da morala sam da se sretnem sa jednom zanimljivom slikom koju je objavio neko, mislim da je na Facebooku. I to je jedna od slika Leonarda da Vincija, koja je dugo bila izgubljena i krajem 2017. godine neka američka, ne usetim, aukcijska kuća je prodala za 450 miliona dolara tu sliku. Pokazat ću vam sliku, jer želim da je vidite. Slika se zove Salvador Mundi, spasitelj sveta.
i jedno viđenje Leonarda da Vincija kako Isusa. Veoma neobično i za to vreme, 1500. godine je naslikana, da u stvari Isus nije sa krunom, što je bilo nešto što je moralo da ima, nešto što se podrazumevalo u to vreme. A druga stvar, nije imao reol. Pa onda bilo malo možda smelo od strane Leonarda da Vincija da je naslikao sliku Isusa gde mu je oduzeo taj neki uzvišeni sveti njegov sveta obeležja i prizemio ga je u stvari u potpuno ljudsko obličje svetosti. Još jedna zanimljiva stvar u vezi sa ovom slikom jeste ova neka kristalna providna kugla u levoj ruci Isusa, koja je isto izazvala veliko interesovanje. Međutim, Leonardo da Vinci je bio poznat po tome što je voleo geologiju, voleo je da istražuje i veoma je cenio, tako da može da se tu i vidi da je izrazio jedan deo sebe, gde možda je video kroz Isusovu neku jasnoću, čistinu kojom je u stvari on bio povezan sa svojim bićem, da je na taj način prikazao kroz kuglu. Međutim, ono što ja želim, što sam ja prvo videla, da Isus ovde uopšte nije u onoj nekoj svom standardnom, ništa ovde nije standardno, i da odeća koju je odabrao Leonardo da Vinci da naslika prilično je ženstvena. Na stranu to što mnogi porede stil i oblik, mislim, uopšte stil slikanja i izraz lica, čak šta oči specifično, da je odgovara Monalizi, ali meni je po ovoj garderobi nekako, i uopšte sav utisak je da je Leonardo da Vinci negde prikazao Isusa sa nekim ženskim odlikama i želao da prikaže i tu njegovu stranu. Što opet nas vodi do toga da svi imamo tu neku žensku i mušku energiju koju kada dovedemo u balans, onda živimo jedan taj srećan i zadovoljan život. E, to je nešto što je meni danas bilo. Što je bilo ono izlazak iz svega i eto, želela sam da podelim sa vama. A tema onog nečeg zašto vam sve ovo pričam jeste da svu tu neku energiju koju osjećam sada da nastupa na jedan drugačiji način za nas i za to neko naše prilagođavanje. Ja kažem, eto, nešto što možete da vežbate sa sobom, da priuštite sebi, da biste kroz sve te neke ili turbulentne situacije, periode, neke okolnosti, nešto što je možda stresno, nešto što vas odvlači. Ja kažem, ta neka praksa, pitajte svoju dušu šta joj je danas potrebno od vas, vi njoj da pružite. Što će vas uvek će vam prikazati da nešto ima smisla i ima svrhe i da vi možete nešto da uradite, a da vaša duša vama uzvrati osjećajem, to jest povratkom u stanje mira i radosti. A to je zato što sva ova neka priča i nešto što se, ja kažem, ajde astrološki, ne mogu da ne poredim te neke stvari, ali priča sa Marsom koji je prošle godine prošao kroz onaj retrogradni deo, gde ja lično sam jedan period saosećala sa Marsom, jer mislim da mu je bilo mnogo teško, mislim, ne njemu. Ono, apsolutno nije se vraćao nigde, on išao njegovim putem, ali to što energetski ostavljalo u nama, ja sam saosećala
sa tim delom, iako ja nisam neko ko ima agresivnost, nije neko ko sebe voli da dokazuje, pokazuje, što su pozitivne strane tog retrogradnog kretanja Marsa i onoga što je bila ta neka, taj neki period retrogradnog kretanja, da sagledamo gde su u nama te neke nagoni i koje su to situacije koje će nama da pruže, to jest iz nas da izvuku taj možda neki agresivni nastup, gde radimo nešto iz inata ili dokazujući sebe sebi ili drugima da pokažem ja njima kako ja mogu, ili sa onim, ja znam da sam u ovoj oblasti bolji od svih njih, pa da im pokažem još jedno. I to je ono, taj neki princip gde smo mi svi bar jednom nešto od toga zakačili. Nešto od toga smo zakačili u životu sigurno. A nešto je stalno davalo rezultate i naravno to što daje rezultate, to prihvatimo, iako nije baš nešto, znamo da to ne ide, nije to baš lepo da nešto kao sad se mi kitimo nečim. Koliko god da možda je plemenito to što radimo, ali namere koje stoje za toga uvek osjećaju, ostavljaju taj neki malo gorak osjećaj u stima. I to je super što se to nešto kroz taj retrogradni deo. Međutim, retrogradno kretanje Marsa to u nama negde čistilo, gde nam bilo prikazano da to ne ide više tako, a ne ide zato što od završetka tog retrogradnog kretanja nadalje, svi oni koji su možda po tom principu funkcionisali inače, sigurno su primetili da koliko god energije, truda na taj način, po tim starim strukturama i funkcionisanju tog nekog akcije i delovanja, čak i da i urodi plodom, nije rezultat onaj koji zadovoljava. Ili lično stvara nezadovoljstvo, ili jednostavno nema onog krajnjeg efekta koji bi bio nagrađen ili nazvan uspehom. I kažem, to jeste super, međutim, nisu svi tako ambiciozno, nisu svi po tom nekom osnovu da funkcionišu. I mislim da to retrogradno kretanje mnogima je malo ono nešto, način na koji biraju, odlučuju, slobodna volja je negde, jer Mars je onaj neko ko našu volju uvijek pokreće, našu volju. I zato sam htela malo da pričamo na tu temu slobodne volje i u stvari da je postavim po onom nečemu da je to naša moć. Jedino ljudska bića imaju moć slobodne volje. I slobodna volja, kada pričamo o slobodnoj volji, ona je ona koju mi biramo, kojim ćemo ljudima biti okruženi i u kom ćemo okruženju postojati. To je slobodna volja. Naravno, ono što su lekcije koje moramo da naučimo u životu, i kako ćemo rasti evolutivno tokom života, to je predodređeno pre nego što je duša ušla u telo. To smo pre rođenja. Ali kako ćemo sebe postavljati u odnosu i na te lekcije i na putanju rasta, je ono što je naša slobodna volja. Negde postavljeno kroz neki slikovit prikaz jeste da od rođenja do kraja života prolazimo, mislim, ono, dolazimo do iste tačke. Ali imamo dve putanje. Od toga trebamo da plivamo jednom putanjom gde je mirna voda, široka, nije baš prava, ima malo krivudavih delova, ali je mirna, fina, tiha voda koja možemo da prođemo. A drugi put, gde opet stižemo do iste destinacije, je pun onih
kako se to zove, ono, padova, kaskada onih i nekih vodopada, kamenito, prolazi kroz mnoge klisure. Što je možda lepo za neki rafting, bez ičega i tu plivati je kao prvo rizično po život, drugo stićemo do kraja puta izlupani. I ne samo umorni, već prilično izranjavljeni takvim nekim putem odlučivati i birati da se prolazi. Slobodna volja jeste ono kako biramo da osjećamo život. Predodređuje kako mi osjećamo život. I to je nešto što u svakom trenutku možemo da biramo. Nije to ništa nešto sad kad neko kaže jeste slobodna volja, kao biraš ti baš. Pa birajte kako želite da osjećate život oko sebe. Samo trenutno nešto kako sam pomerala da vam pokažem ovu sliku, ne mogu da se vratim. Ne znam da li je neko nešto pisao. Nije niko ništa pisao do sad. Slobodno pišite ako imate nešto, bilo šta na ovu temu ili neko vaše zapažanje, nešto što želite da podelite, pitate slobodno. Kada govorimo o slobodnoj volji, ono čime se služimo jesu intuicija i naše emotivno vodstvo. Na osnovu onog nečeg što želimo da imamo u životu, kao nešto što nas podržava na našem putu evolucije i onog konstantnog stremljenja ka nečemu što je lepše, bolje, šire. Taj neki evolutivni progres, ali nešto što nas u tom pogledu podržava. I tu uvek koristimo intuiciju i taj neki naš emotivni kompas koji nam uvek pokazuje da li nam je nešto prijatno ili nam nije prijatno. Učinilo mi se da je neko nešto pitao. Ako pogledamo da je sve već negde postavljeno u tom nekom pogledu, da ono što će biti isceljeno, iscelit će se. Ono što su lekcije koje moramo da prođemo, proći ćemo kroz njih. Ono što će se pojaviti, pojavit će se. Ljudi koje su predodređeni da sretnemo, srešćemo ih. Sve je to negde predodređeno, ali kako ćemo mi osjećati, nije to ono šta prolazimo, već kako osjećamo te neke određene i ljude, i odnose, i isceljenja, to je ono nešto što mi biramo iz trenutka u trenutak. I ako bismo sad pogledali sa te neke tačke gde ako znamo da već moramo da prođemo određeni put. I ako već negde po nekoj već nivou svesti i razboritosti koju smo valjda usvojili do sada, da duša je uvek odabrala one lekcije za koju je ona u kompletu sa ovim telom i umom sposobna u paket aranžmanu da savlada i da prođe, zašto bismo mi od toga pravili dramu i bauk i dramili i, ne znam, osuđivali sebe, druge, život, Boga, za bilo šta što nam dolazi u životu. Jer ako je već sve isceljeno, mislim, već će se isceliti što treba da se isceli. Lekcije koje smo došli da naučimo, ako su već predodređene, da ih naučimo. Zašto bismo onda unapred mislili da je to teško? Zašto bismo unapred kukali da to nije fair? Da bilo šta, nešto što
tu je ono ne etiketirati nijedno iskustvo, nijednu osobu, nijedan susret, nijedno stanje onog nečeg što bismo možda rekli, ako su drugi nazvali to stanje lošim, znači ne etiketirati kao dobro ili loše. Već jednostavno došlo je u iskustvo, samo da vidim neko je nešto pisao. Nije život ino što se događa, već kako mi to gledamo. Naravno, samo ono kako mi gledamo na život i kako ga osjećamo. Majana, a zar nije upisan način na koji doživljavamo situacije, način reagovanja koji je utisnut u detinjstvu? Naravno, to može da se menja, ali ne lako. Zato kažem, imamo slobodnu volju. Da ako vidimo da nam je nešto, zato kažem, koristimo intuiciju i emotivno, naše emotivno vođstvo. Znamo da sve ono što je prijatno, što mi kad radimo kao svesno biće, birajući da radimo za svoje najuzvišenije dobro i najuzvišenije dobro ljudi oko nas i osjećamo se neprijatno, znači da nešto nije u redu. A ako isto tako sa namerom da mi za sebe i drugi radimo najuzvišenije, dajući onaj najlepši deo nas i osjećamo se radosno, osjećamo se potpuno ispunjeno, pratimo tu putanju. E to je ono nešto, zato je kažem, onda kad nam dolazi i nešto što je lekcija koju treba da savladamo, ne gledamo na nju kao na kaznu, već jednostavno znamo da je tu da bismo sagledali na koji način možemo da pređemo preko te prepreke ili da uradimo nešto da bismo savladali i taj jedan stepenik pa da krenemo dalje. Majana kaže, hoću reći, mora se dosta raditi na menjanju reakcije. Mora se menjati uverenje. Jer u detinjstvu smo usvojili uverenja da je nešto skupo, da je nešto ružno, da je nešto teško, da je nešto nedopustivo, da je nešto neprikladno. I to su neke stvari koje trebamo da je nešto nedovoljno, da je nešto nesnosno i mislim, ne znam, takvih nekih karakteristika i oznaka jako puno koje vučemo, kažem, eto, još iz detinjstva i usvojili smo kao neki princip po kome se odvijaju sve stvari i u stvari da postoji svet. Međutim, sve postoji na osnovu onog zato što mi verujemo u to. I ako verujemo da postoji ta neka nepravda i postoji to nešto ružno i loše, da, postoji. To je baš kao ono, želiš da to postoji? Evo, postoji. Senkice, ne kasniš puno, možeš opet da pogledaš od početka. Svi krajnji oblici su već predodređeni. I znate, čitavo postojanje je već isceljeno. Svo to neko uzdizanje čovečanstva je već tu, već je ostvareno. Onog trenutka kad je Bog stvorio svoju kreaciju, stvorio je kao savršeno. I to neko, što kažemo, uzdizanje čovečanstva, uzdizanje svesti, već jeste. Samo što mi trebamo da stignemo do toga. Da uplivamo u sve to, a to već jeste. I ako već jeste, zašto ne stremiti tome sa radošću? Jer znam, to već jeste. To već jeste tako. Već jesu sva isceljenja ostvarena i
i sve lekcije naučene, pa zašto se ne radujemo tome? A nekad najde prva lekcija, pa ne sviđa nam se baš ova lekcija. I ne sviđaju nam se baš ovakvi odnosi. Ali zato je, kažem, nije lekcija takva kao takva, ni teška, niti bilo kakva, da bismo je osuđivali. Jednostavno samo da vidimo šta nismo još mi uradili, šta je do nas. A to je ono negde gde slobodnom voljom smo birali određene ljude, održavali se njima nezdrave odnose gde nismo mi bili fair i iskreni na osnovu našeg emotivnog vodstva, ono što kažem, pristajemo na manje od onog što osjećamo da je lepo, lako i uzvišeno, i onda kad dođu lekcije koje ono bude kao što sam juče rekla, kao da nas je sa svih strana pomalo makar stislo, zato što smo do sada izgrađivali sve odnose tako što negde nešto kao dobro, ajde bit će bolje drugi put, ili ajde još sad ću to da učinim. I zato ja kažem, održavamo manipulativne odnose gde nismo iskreni prema sebi, da kažemo, meni ne odgovaraju ovakvi odnosi. I to je nešto, i okruženje, jednostavno samo okruženje. Svi bismo želili da živimo u nekim vilama, na nekim ostrvima ili na nekim stazama za skijenje, ne znam sad tu, ajde da uključim i one koje vole zimsku idilu i neke koje vole plažu, pesak i palme. Ove, što po reakciji vidite da spadam u tu kategoriju. Šalim se. Ja bi mogli u pustinju. Na obroncima pustinje. Ali, kažem, svi kao želimo to, a u stvari onda ne mičemo zadnjicom iz onog nečeg gde se nalazimo i ne činimo ništa po tom pitanju, da makar okačite sliku jednu takvu na zidu i gledate i znate da postoji tako nešto i da postoji varijanta da vi ako želite da budete tamo, Bog će vas smestiti. Ako ne, daće vam nešto da vam pokaže da je to bilo samo uverenje, da je vama sasvim dobro i ovde, samo što niste znali da aranžirate sve stvari da biste se osjećali sasvim prijatno u miru, radosti i tu gde jeste. Tu su različiti scenarije, ali kažem, svakome to bude prikazano u trenutku kada se prepusti onom nečem da bude iskren, potpuno iskren prema sebi. Vraćanje moći slobodne volje je način na koji odlučujemo da osjećamo život bez obzira na to, kažem, šta su situacije, šta su okolnosti, šta je ono nešto što nam dolazi u iskustvu, ako vidimo i ako zaista iskreno otvorite um i srce i shvatite da vam sve dolazi da bi vas vodilo putem evolucije. Da vi evoluirate u nešto što je više od onog što ste bili. Onda nikad ne možete da kukate na to šta vam je došlo, zašto vam je tako došlo. Kaže Sanja, samo da vas ljubim pa ću odgledati kad dođem s posla. Ok. Ovde je vredno pomenuti visoku i nisku vibraciju. Mnogi će reći, to je zavisi na kojim vibracijama. Mnogo puta to nešto što malte nam ovako rukavicu da bacamo u lice sebi ili drugima i što namećemo sebi i drugima na osnovu onog nečeg što nam dođe u život, da kažemo, e pa nije bio na visokoj vibraciji ili slično. Visoka vibracija ne određuje, to sam u jednom live-u pominjala, ne određuje šta nam dolazi, ne određuje oblik, opet ja kažem etiketu, ne. Već visoka vibracija je ono nešto što nam određuje koliko smo fleksibilni i jednostavno kako protičemo kroz to nešto što nas je snašlo šta god u životu. Visoka vibracija je ona neka sa kojom brzo
se vraćate u prvobitno stanje mira iz bilo kakve velike životne tragedije. Kada se brzo vraćate u prvobitno stanje, kada vas je neka iznenadna promjena snašla u životu, kada se veoma brzo adaptirate na te neke iznenadne promjene i nešto što menja kompletno, svi smo imali kad vam nešto kompletno promjeni život. Koliko ste također fleksibilni na ono nešto što možete da vidite da ste vi pozvani da date više, da sebe predodredite kao nekog ko može više da da. To jest koliko se brzo integrišete sa energijom koja je došla da vas nadogradi. To je nešto što je visoka vibracija. I koliko ste otporni na ono nešto što bi mnogi nazvali napad, izdaja, ne znam šta god, nešto. Da, to se dešava i ljudima koji su na visokoj vibraciji. I oni se razbole. I oni, i njima budu postavljene neke veoma ozbiljne dijagnoze. I oni bivaju izigrani, prevareni i slično. Međutim, oni su oni koji prihvataju te situacije i svojom slobodnom voljom biraju put najmanjeg otpora. Jer se to već sve desilo. A sa realnošću je unapred izgubljena bitka ako želite se svađati. Jer je realnost već tu. Takva kakva jeste. Svidelo se to vama ili ne. Zato ja kažem, tu nam je slobodna volja gdje biramo da shvatimo da nam je došlo uvek ono nešto sa čim možemo. I podvlačim, naglašavam, možete da prođete, da se suočite. I to je ono fair postavka. Ako znam da sam došla u ovaj život, da iscelim ono što je potrebno da iscelim, da naučim da lekcije one koje mi dolaze, da već mi je predodređeno da ću ih naučiti. Da ću izgraditi odnose sa ljudima na mom putu, evolutivnom putu, tako što će dolaziti uvek pravi ljudi sa kojima ću moći ja da vršim tu neku međusobnu razmjenu naših iskustava, energije, da bismo međusobno i zajedno rasli svako svojim putem, pa dokle to traje, onda naravno da ću birati i takve ljude i takve odnose i ja se postaviti na način da ću pratiti tu liniju baš tako da budemo svi u radosti i da rastemo sa tom radošću. E to je neka ono postavka sebe u odnosu na ono što život jeste i što može da nam ponudi. A to kako se mi postavimo, tako prepoznajemo mogućnosti, a ne izazove, kazne, teškoće i ostalo. Kaže M. Gorica, verujem da sam na dobrom putu. Zahvalna na tome. Mnoga energetski senzualna bića, evo, to sad, zato što isto sam razgovarala sa nekim ljudima i mnogi ljudi još uvijek isto ne shvataju to kada su žrtve nekih međusobnih odnosa. Mnoge baš onako empate, senzibilne, energetski senzibilne osobe bivaju uhvaćene u tu zamku da je u svakoj osobi, u svakom od nas Bog. Čitavo božanstvo je u svakome od nas. I da svako od nas zavređuje poštovanje tog božanskog dela podjednako, bez izuzetaka. Do te mere da jednostavno bivaju uhvaćeni u sopstveno to neko preterano poštovanje drugih, bez da imaju zdrave granice da prvo poštuju božanstvo u sebi. I onda budu uhvaćeni u to nešto gdje kažu ja sam iskorišćen
izigran, slagali su me, stalno me gaze i ne znam, slične neke stvari. Jer sami ne znaju da postave granice između onog božanstva u meni i božanstva u drugima. Jer sva ta božanstva su tu da bi bile u međusobnom interakciji, ali po osnovama da je svako zadovoljan. Čim božanstvo u meni ima osjećaj neprijatnosti da sve to nešto što mi stalno neko iznova traži, i ja to iznova radim, pa nije kriv taj neko. Nego ja ne slušam božanstvo u sebi koje kaže, e, ovo je već malo preterano. Ajde sad malo ti radi ono nešto što tebi prije. Postoji opet jedan slikovit prikaz gde Bog je u svim karakterima, u svim likovima, a vi zamislite da ste reditelj tog jednog vašeg kosmičkog filma ili predstave. Dato vam je slobodnom voljom da vi budete taj jedan reditelj vašeg života, gdje vi odlučujete o glavnim i sporednim likovima. Glavne likove je duša odredila gore i zato postoji ona stara narodna izreka: brata ne mogu da biram, ali prijatelje mogu. Ne znam koliko vam je poznata ta izreka. Kaže Majana, jao, to sam ja, hvala što govorite o tome. Ovo mi je veoma bitno. O toj temi ja ću ovdje samo da je napomenem. Zaista, od Anite Murđani možete mnogo toga da naučite na tu temu. Ja sam bila jedna od tih, to jest još uvijek pronalazim da postoji, čim je Venera i Mars u raku i južni mesečev čvor, meni je sve u toj negujućoj majčinskoj energiji gdje ja trebam da podojim ceo svet. I svima da dam sve što mogu. I u svakom trenutku da budem svima na raspolaganju. I verujte mi da ja znam što znači, kako ona to kaže, doormat, onaj otirač za noge. Jer ona je sebe tako nazvala, jer videla je nakon što je umrla, 30 sati bila mrtva, oživela i doživela naravno susret sa na onoj strani sa takvim nekim energijama i prosvjetljenjem, gdje je shvatila da u stvari ona sama kreirala kancer limfnih čvorova i način na koji je prolazila posle kroz to iskustvo, da u stvari sebe nazvala, vidjela da je ona bila u stvari otirač za cipele. Jer je svima htjela da udovolji. E, to neko udovoljavanje, u stvari, mi sami sebe postavljamo u tu jednu poziciju. Zato stvaramo bolesne odnose sa ljudima koje uvijek nama nametnu bolest. A to je ono gdje sprečavamo sebe da naučimo lekcije koje su nam date i sprečavamo drugi da nauče svoje lekcije. Zato smo time naizgled ljudski dobre duše, dobar čovjek, vidi kako mu život vraća, u stvari ne činimo dobro ni sebi ni drugima. Pa neka se taj neko naljuti ako mu kažete, ja zaista vidim svetlost u tebi i volim te i poštujem. Ali ja moram sada biram nešto što je meni potrebno u ovom trenutku. Iako taj neko to i ne može da razume, lekcija na njemu da nauči. Ja tebi želim se, ili jednostavno, izvini što ne mogu svaki put da ti budem na usluzi ili da provodim toliko vremena sa tobom, meni je sad potrebno malo vreme za mene. A ja ti dalje volim i poštujem. I zaista želim da mi ostanemo u nekom lepom odnosu gdje ćemo da održavamo sve ono nešto što nas vezuje po toj nekoj osnovi zajedničke radosti. Ali to je taj vaš pristup gdje ste vi sebe ispoštovali. Ali ispoštovali ste i tu osobu.
malo i tu treba vežbe. Malo i tu vežbe. Da biste sebe postavili na to mesto da u svakom trenutku osetite, a osetite, verujte, nema trenutka kad ne osetite kad niste iskreni prema sebi i prema onom nečemu što duša traži od vas. Neko ko se na Instagramu zove, ja sam sebi skroz okej. Kaže, proživjela sam strašnu situaciju u prošloj godini. Prvo sam bila očajna, a zatim zaronila u sebe i zahvalna sam na divnom miru koji pronađoh. Da, mora uvijek da se prođe nemirnim morem da bi se došlo do tog nekog unutrašnjeg mira. Tako da nepristajanje na manje od tog nekog je nešto što nam je dato slobodnom voljom. Kao što sam rekla, znači pristajanje na sve ostalo, sve što je manje od toga, da uvek poštujete svoju putanju rasta i da znate koji su ljudi koji podržavaju vas i ono što vi u tom datom trenutku osjećate kao promjena koja vam je potrebna, zaista reći im iskreno, otvoreno, ja vidim u tebi sve ono nešto što je lepo i plemenito, ali trenutno ja ne mogu da budem toliko sa tobom kao što ti očekuješ od mene ili na taj način, kako god, možda bi trebalo na neko vrijeme da se razdajemo. Ovdje govorimo o bilo kom odnosu. Nemojte misliti da ovo je neki poslovni odnos ili prijateljski. Ovdje govorimo o svakom odnosu. Teško je postaviti sebe u svaki odnos. Partnerski odnos. Postavite sebe u odnos sa roditeljem, sa detetom da kažete tako nešto. Ali verujte da vredi. Na kraju, taj neko ko je otvoren u gumu i srca bit će vam mnogo zahvalan. Ne tog trenutka. Uzvišene sile daju efekat i prave ono izlazak na istinu, istine u stvari na svetlost vremenom. Ali onda kad znate da ste vi u sebi, u svom miru, znate da ta istina će se pokazati. Ali ne radite sve to da bi se ta istina pokazala i da vi dobijete tu neku validaciju. Isto tako, ako vam neko pokaže da, ne kaže, ali pokaže da više nije, nema tog nekog osjećaja razdraganosti ili bliskosti ili prisnosti ili ne mogu sad, pa ne mogu ovako, nemojte shvatiti to ništa lično. Verujte da mnogi ljudi prolazeći kroz svoju evoluciju i kroz tu neku ličnu svoju transformaciju, integraciju, ne mogu da integrišu sebe sa nečim jer vaša svetlost ih ometa. Vaša svetlost ne dopušta da oni iskustveno prođu kroz isceljenje koje je namenjeno njima. I nemojte to shvatiti lično. Ostavite prostora ljudima. Ovo je zaista mnogo plemenita tema gdje sebe postavljate zaista u tu jednu neutralnu poziciju gdje ste vi ne na usluzi drugima, nego u služenju kao primjer koji će da ostavi čak šta i svojim roditeljima primjer da nema potrebe da budete vi vezani za njih, oni za vas i da su, ako su stari, da su nemoćni i da moraju da zavise. Mislim, ima onih starih osoba koje su vitalni i pokretni i ne znam do kraja života, ali ima oni koji zavise. Ne ostavljajte prostora da se neko osjeća tako, bez obzira da li je dete, da li je nekog sa posebnim potrebama, da li je stara osoba, budite vi onaj ko zna da je sam sebi dovoljan, ali na način da može sebe da daje uvek onoliko koliko ga uči duša. Zato ona priča sa početka i post i story koju sam postavila, svakog jutra pitajte šta moja duša želi danas od mene.
znaćete i bit ćete vođeni i pravim ljudima. Mnogi kažu kao, onda će ljudi smatrati da smo, da ih odbijam, da ne znam, da ih odbacujem. Vi ako potpuno iskreno sa poštovanjem i sa osjećanjem izrazite svoju istinu na način da kažete ja tebe volim, poštujem, cenim i vidim tvoju svetlost. Ali meni je potrebno sad vreme za mene. Znate, nekad je najbolje, najplemenitije, najuzvišenije i najdublje isceljujuće biti sam sa sobom. A kad ste sa drugima, da bude vam apsolutno jasno da svesno birate da sebe doživite u interakciji sa nekim i da podelite taj uzvišeniji deo vas. E to je ono negdje gdje morate prvo znati ko ste vi sami sa sobom, pa ko ste vi u odnosu na to šta pružate drugim ljudima i šta je ono što dočekujete. Onda znate da je slobodna volja u stvari samo ono kako osjećate život. A ne da birate i ne možete nikada da birate šta će se desiti. Otkud, ko od nas zna šta će se desiti? Niko ne zna. A to što neko bi i na to vaše veoma razborito biranje da prvo budete neko ko će poštovati božanstvo u sebi i pokazati poštovanje prema božanstvu u sebi, ako na to se osjeća odbačenim, uvređenim, kako god, to je interpretacija vaše razboritosti. To je moć u stvari interpretacija vaše razboritosti na taj način da vidi da je vaša potreba pretnja za ono nešto što on misli da je njegova lična vrednost. Eto, to je u stvari jedini način da shvatite da i vi kad ste se nekada, ajde fair budite pa pogledajte u sebe, kad ste osjećali da neko vas odbacuje, vi ste ga procenjivali u odnosu na to, zar moje vrednosti su takve pa ne treba mu, ili ne znam, ili ste sebe unižavali, ili ste podizali, aha, vidjet će kako će biti bez mene, ili slične neke konstrukcije. Kukuruz Gram kaže, Sanja, čitao sam danas 10 Božjih zapovesti i mislim da svih 10 zapovesti ne poštujemo u današnje vrijeme. Ja mislim da je to ozbiljan problem. Zato su ljudi nervozni i nesrećni. E ovako, pošto ja znam da si šaljiv i voli šaljive stvari, ne znam koliko znaš za George Carlinga, ja sam neko ko obožava stand-up komediju, pa pogledaj njegov pogled na religiju i posebno na 10 Božjih zapovesti, to mi je jedan od omiljenih njegovih stand-up komedija. Mislim, na tu temu, ne ismevam religiju, niti bilo šta, međutim, ljudi ne znaju ni da pročitaju ni tih 10 Božjih zapovesti. Zaista, toliko smo individue po svim nivoima da mnogo puta bismo trebali da pročitamo jednu istu stvar i da otvorimo svoj um da vidimo da prvi i 10. put i 50. put nismo isto pročitali. To jest nismo razumeli isto. Ili ako ste prvi i 50. put isto pročitali, onda džabe trošite vazduh. Jer to je ono koliko pružate sebi prostora da rastete. Žao mi je na istini i na iskrenosti, ali to je ono nešto što koliko smo mi svesni da smo ovdje samo da bismo se širili i da rastemo. Zato kažem, mnogi ljudi, ti sigurno si danas pročitao tih 10 zapovesti, a kad si prošli put i kako si razmišljao prošli put, nema veze da li je bilo pre nedjelju dana, pre godinu, 10 godina, ali šta je ono što si danas
u stvari mogao u tome da pročitaš. Tako da to zašto su ljudi nervozni i nesrećni je zato što u stvari ne žive svoju radost. A onda vide i nesreću i nervozu u ljudima okolo. Ali zato kažem, budite vi primjer onog nečeg što možete, poštujući ono na što vas duša poziva, da pokažete da ste makar onaj ko je voljan da uči, da bude pionir. Želim da učim. Nemam ja pojma šta znači život. Ajde da vidimo. Ali zato se okružite i ljudima. Pa, znajte da nijedan odnos kome je suđeno da ostane i da preživi, ni nuklearna bomba ne može da taj odnos razdvoji. A onaj kome je suđeno da u određenoj tački doživi prekid, ništa ne može da ga održi u životu. Tako da slavite svaki trenutak sa svakom osobom koju volite, koju želite sve najbolje, slavite, uživajte, dajte sebe, ali kad osetite da to nešto doživljava tačku razdvajanja, sa najvećom ljubavlju blagoselite sve što ste imali do tada, ali blagoslovite i sve nadalje i za sebe i za tu osobu, zato što, znate, kad dođe do tačke razdvajanja, svi će pre da pate za tim što su izgubili, a ne vide, u stvari, baš ono što sam rekla, dođe zbog toga što ili jedna ili druga strana osjeća da ne može dalje da raste u toj zajedničkoj energiji. Jer jedna svetlost drugoj ne daje da doživi svoje lično isceljenje nečega. Da li uverenje, da li neka navika, da li osjećaj međusobne zavisnosti, manipulacije nekog tipa ili tog udovoljavanja konstantnog ili ne znam, nešto iz prošlog života, ko zna šta već. Ne može da se isceli jer svetlost te druge osobe ne dozvoljava. Jednostavno, stalno ta svetlost dolazi. Ne može lično svetlost da razvije. Ali znajte da pri tom razdvajanju i druga strana dobija uvek mogućnost da njena svetlost se prikaže u nekom drugom izdanju, da ta svetlost privuče nove ljude koji će tu svetlost drugačije poštovati i nadograđivati. I to su neke stvari koje još uvek veliki broj ljudi ne može da niti da sagleda, ni da prihvati. Niste bili prečljivi danas, ne znam da li vam se svidela tema i koliko ste zainteresovani bili za ovakvu neku temu. I nemate pitanja, tako da, eto, ja sam već, uglavnom sam rekla sve što sam imala da kažem. I mislila sam još nešto da vam ispričam, ali nećemo imati vremena. Evo, 8 je, pa onda, eto, vreme da se razdvajamo. Ja vidim svetlost u vama i mnogo vas poštujem i cenim, ali Instagram ima zdrave granice na sat vremena. I kaže, koliko puta na dan sebe pitati? Pitati sebe ujutru. To je mnogo lepo ujutru, ali pitajte na kraju dana. Ono maltene, šta moja duša sad ima da mi poruči na osnovu svega onog nečeg što sam danas pružila sebi i svojoj duši? Malo tako vežbajte, ali kažem, kad prođe neko vreme, nema potrebe da vidim svakih 2 minuta pita šta moja duša želi sad mene, šta moja duša želi sad mene, šta moja duša želi, kaže, ućuti više, radi nešto korisno. Ali onda kad osetite da vas život pritiska, kad nije nešto fair, onda možete pitati malo češće se setite tog pitanja. A nije to sad ono ko recept, ono prescription,
tri puta dnevno po dva očenača. Šalim se. Evo, 8 sekundi je. Želim vam mir i radost.